Ostanite tako mirno. Tako. Bumbar. Bubnjevi. Čovek koji je pre... Koliko? Tri nedelje? Pre tri nedelje. Postao tata! Postao tata jednog junaka! Dobro je da se postane tata. Svi će ovako da... Da aplaudiraju i da reaguju ovako. Nije loše u stvari da si tata, a? I Predrag Pedo solo ritam gitara.